Mi smo kao po dogovoru od prošle nedelje dogovorili za danas u 9 ujutru da očistimo šta mi možemo da uradimo. Znači, došle su jedna mašina, druga mašina, očistile to šiblje, zemlju koja je bila ispred te prostorije gdje oni borave. Dva radnika su iznijeli smeće koje je bilo nakupljeno u jednoj prostoriji i šta je do nas, mi smo uradili. Čuo sam da su neki ljudi već donirali neke stvari, garderobu i tako dalje, pa ćemo mi vidjeti šta je do nas još i šta možemo da pomognemo.